80 sati i 15 minuta, ovo je Pop Karusel, slušate Radio Beograd 1 i vreme je da promenimo zvuk. Sad ćemo slušati malo hip-hop muzike, slušat ćemo rap. Sa mnom je Petar Nikolić, poznati kao Rope u reperskom svetu, tako? Tako je. Ja prvo pozdravim sve slušalce Radio Beograd. Misliš da oni slušaju tu muziku koju ti proizvodi? Pa ne znam, možda i slušaju, možda većina ljudi sluša. Mislim, sve je ta hip-hop muzika u ekspanziji. Tako da moguće sve više ljudi koji slušaju hip-hop i koji se okreću hip-hopu. A što si ti odlučio za hip-hop? Ti pa pripadaš nekoj generaciji koja je mogla se bavi od turbo folka do nekog heavy metala. Pa šta nešto, nisam pristalica turbo folka, jer moj otac je predavao klavir, pa i muzika je takva bila. U kući slušala totalno drugačija muzika, slušao se rock, slušala se ne znam... Sve što nije turbo folk i tako ta muzika. A nisi ti krenuo možda put neke violine, violončela, flaute, klarineta, bilo čega? Nisam, nažalost nisam, teo sam da sviram bubnjeve, a su mi onda rekli i treninzi, i škola, i engleski, i muzička škola, i onda sam se ja više opredelio za treninge nego i za muzičku školu. Škola potpuno? Pa nisam otišao u muzičku školu, nikad nisam ni svirao ni jedan instrument. Nikad nije kasno. Da. Ja ću sad reći da su 14. i 15. juna dve večeri u Depovu magazin, Svi kao jedan, to je hip hop festival. Jest. I Rope nam je doneo pet puta po dve ulaznice za vas koji ste najbrži, a telefon verovatno i znate, ali da ponovim, 322-5499. Znači, svi koji hoćete 14. i 15. juna da slušate hip hop, možete to i besplatno ukoliko se javite na 322-5499. A ovo je Rope Reprezent. Slušamo jedan od hitova. Bože, kako ovo zvuči! Jej! 1, 2. Welcome to show novog repera na sceni. Od school rap da pričamo o meni. Hej, sad zajebi jer nisam isto gasa. Kada kažem luk je gore, hoću da divlja masa. Da svako klima glavom dok mi majku ruci gori. U odnosu na tebe uvek ispred to te boli. I znaš da ću da pokidam, a kako god da okreneš. Jer radim taj stil koji je sa strane bolesne. Dinu dana prošlo je od moje prve pesme. Tekstovi su sve bolji rime, tek u koji ščesme. Imam tu liriku da pomutim ti glavu. Imam taj flow koji lomi svaku matru. Želim da me prate dok na bitu kidam sanje. Da svi znaju ko je Rope i ne pristajem na manje, bre. Reprezent, motherfucker. Moj cilj je uvek vrh, moj cilj je da me čuju. Čistim tvrd rap od onih što ga truju. Izađi mi na put, izgazit ću te odmah. Rap je teška droga, rap je tebra način života. Moj cilj je uvek vrh, moj cilj je da me čuju. Čistim tvrd rap od onih što ga truju. Izađi mi na put, izgazit ću te odmah. Rap je teška droga, rap je tebra način života. Neki kažu losi, neki kažu orta kidaš. Znam da nisam poznat reper, al ti ipak rime skidaš. Gluva soba cela gori, matra mozak vozi. Lirika te nagriza kao ranu kilo soli. Da, ja sam taj lik koji maksimalno iskida. Ti si taj lik koga zavi sada izjeda. Pa kao grof Dracula, hejtere sad napadam. Kao da je papir na kojem rime sastavljam. Da, to sam ja taj reperski zavisnik. Ja od repa, vi od granda ste zavisni. Ja imam svi ko jedan, nek se sruši sada dina. Blok reprezent Rope, I'm a fucking killa. Ubica svake matre koje se dokopa, brate. Ovo postalo je ozbiljno i nikako da stane. Shvatili ste priču da stiže novi talas sa prejakim stilom kao Ben Wallace. Moj cilj je uvek vrh, moj cilj je da me čuju. Čistim tvrd rap od onih što ga truju. Izađi mi na put, izgazit ću te odmah. Rap je teška droga, rap je tebra način života. Moj cilj je uvek vrh, moj cilj je da me čuju. Čistim tvrd rap od onih što ga truju. Izađi mi na put, izgazit ću te odmah. Rap je teška droga, rap je tebra način života. Ukoliko vi ili vaši mlađi članovi porodice želite da idete na koncert 14. i 15. juna na festival hip-hop muzike, možete se javiti na telefon 322-5499, imamo pet puta po dve karte. A Rope, ti si iskoristio svoj nadimak u šatrovačkoj varijanti, da, kao naziv za repa. Da, to mi je nekako bilo najlakše. Došli smo do studija, nisam imao uopšte ideju kako ću se zovem i bili su to drugari s kojima radim. I jednostavno rekli, ja rekao, kako ću se zovem, ne znam kako ću se zovem, ja kao, pa jednostavno, budi Rope. Ja rekao, ali to zanimljivo da uglavnom ovi hip-hoperi daju u sebi takva neka čudna imena ili neobična imena i da po tome kasnije postanu prepoznatljivi. Pa da, naravno, ima dosta ljudi koji, meni nije jasno kako biraju te nadimke,
ja sam imao tu sreću da mi je drugar dao ideju da se nazovem Rope. A kaži mi kako si se odlučio, s obzirom da ti je bila ponuđena sva vrsta muzike, kako si se odlučio da budeš hip-hoper? Pa ne znam, koliko svi... Koliko ih ima u tvojoj generaciji? Pa, ima ih dosta. Ima dosta u mojoj generaciji, ima dosta u starijoj generaciji. Pa ne znam, eto, to u bloku je, da kažem, to glavna muzika, hip-hop se najviše sluša. Stari isto tu iz bloka su slušali hip-hop. Oni su snimali, ja sam slušao njih. I onda mi samo sinula ideja da bi bilo dobro, kao mogu bi ja nešto da snimim, da vidim kako to zvuči. I prvo sam počeo onako, kao ajde da snimam, nema veze. Sad je dalje hobi, volim to što radim i super mi. A ti si autor i tekstova i muzike da. I svega. Ne, muzike potpuno. Nisam, muzike imam. Muzika, imaš drugi ljudi koji imaju muziku. Ovaj, pa saradnik. Reći, ko su ti saradnici? Pa neke saradnik firmi mi je... sami hip-hoperi ili mladi? Ne, imam, evo, saradnik mi je Dalmo. S njim sam se skoro upoznao i on mi isto saradnik, radi mi Matrice, Over, to je Staki koji je sa mnom u Black Mind grupi, DJ Silent koji je iz Kragujevca, Mixla koji je iz Novog Sada i ne mogu se setim, još ima dosta Morbid i tako, ima dosta sve tih neki čudni rade. Ti nazivci, pa imaju čudni, sad to nije uobičajeno, ali je zanimljivo da vi ipak stignete do toga i da snimite svoju muziku i da u nekim svojim mikroscenama ste prisutni i postojite bez obzira što vas mediji ne prepoznaju na taj način. Pa mi reci kako si ti uspeo da snimiš, evo donosim danas dve pesme. Pa evo, prvu pesmu sam snimio, moram kažem, bilo je 1000 dinara da se snimi pesma. Pa to ali, je jeftino. Pa jeste, naravno jeftino. Što se tiče rap muzike, studio glavnom jeftin. Toliko i zato sve više, da, i zato ima sve više i više repera. Ovaj, čudno je da ima sve više repera nego što ima publike. Ovaj, ja sam otišao u taj studio, ja i drugar smo podelili termin po 500 dinara, snimili tu pesmu, kasnije sam se, eto, sa par drugara, ima nas 10 u toj Black Mind grupi, ovaj, smo se nekako svi složili da budemo kao jedna grupa, da nam bude lakše, imamo drugara koji snima spotove, imamo svi tu koji rade Matrice i na kraju smo uzeli studio, sad imamo naš studio koji je u 62. bloku i snimamo eto za džabe, radimo tu kao muziku. Pa to je sve super, to je sve super, ja bih voljela da vas je sve više i više. Pretpostavljam da će se javiti naši slušalci na telefon 322-5499, treba vas vidjeti i uživo, ali jeste to neka nova energija i neka muzika koja će možda stvarno biti dominantna. Jeste, pa evo, verovati. Ovaj festival upravo je doveo do toga da se hip hop kao i rap muzika širi i da je u stvari u ekspanziji, da jednostavno sve više mladih ljudi počinje da sluša hip hop, počinje da sluša rap. Naravno, tome su i doprinjeli Beogradski sindikat i ostale grupe koje se nalaze naravno na sceni, ali pa je Kobaz koji je došao na ovu ideju da se pravi festival svi kao jedan, da skupi celu tu rap scenu na jedno mesto. I ja mislim uspeo onome što mu je bila ideja, koliko ja razumem, da se ta hip-hop kultura sve više širi i da bude što više zastupljenija kod mladih ljudi. Sad smo i mi nešto naučili o hip-hopu i rapu na ovim našim prostorima. Slušamo još jedan Ropeov budući hit svakog dana, jel? Da, to je za konekcija. Next tape koji treba da izađe, to je. Beograd, Novi Sad. Vaša konekcija je 322-5499, pet puta po dve ulaznice na festival Svi kao jedan u Depo magazinu 14. i 15. juna. Hvala ti, Petre Nikoliću, zvani Rope, što si bio naš gost. Hvala vam što ste mi zvali. Konekcija Beograd, Novi Sad. Miksla na bitu, ja. Svakog dana slušam da će biti bolje. Ja. Odakle da počnem, kako da ti približim blokove u punom sjaju, te brat da ti predstavim. Ne tipujem crnca, a još manje tipujem geto, ja nisam više klinac. Vidim da se živi bedno, svako juri taj dinar na bilo koji način. Neko valja tiket rešu, neko valja biljni začin, a život im je pružio samo takav izbor. Čujem opet neko sranje, ma klinac klinca izbo, to čujem svaki dan, češće nego dobar dan. Zato sam pravim plan da i sanja sada isplivam. Kako god od toga ne možeš da pobegneš, i uvek ista priča gde god da se okreneš. Sive zgrade, soliteri, kriminal glavna tema, svako želi da pobegne, ali izlaza nema. I ajde reci, kako da bude drugačije, kad je plata moje keve, koliko nečije patike. Svakog dana slušam da će biti bolje, svakog dana slušam, svi će doći na svoje mesto. Uvek kad otvorim oči, opet isto sranja.
Svakog dana slušam da će biti bolje, svakog dana slušam sve će doći na svoje mesto. Uvek kad otvorim oči opet ista sranja, opet istu borbu vodim. Brate, volim da zavarim i ne vidim problem, nisam lik koji gruva puca, ubija ili bode, ali opet ja sam problem. Plavima oči bodem samo zato što u šteku ja volim da zabodem. Dolazi pravo iz bloka, jel imaš nešto protiv? Ako imaš, daj da čujem, uzmi mikrofon, izvoli. Zašto ćutiš? Možda zato što sve imaš, nisi osetio kako je kad imaš sve za dinar. Svi ti ljudi preko mosta gledaju nas ispod oka, jer ne može baš svaka glava da nam bude ortak. Mi smo ljudi sa stavom, to je ono što nam fali. Mnogo toga shvatili, dosta zreli u glavi. To je moj kraj i pored svega volim ga, ja sam njegov produkt, ortak, on je moj bodyguard. Hvala ti mnogo što si me naučio da poštujem, da cenim, da volim, a kad mrzim i da opsujem. Svakog dana slušam da će biti bolje, svakog dana slušam sve će doći na svoje mesto. Uvek kad otvorim oči opet ista sranja, opet istu borbu vodim. Svakog dana slušam da će biti bolje, svakog dana slušam sve će doći na svoje mesto. Uvek kad otvorim oči opet ista sranja, opet istu borbu vodim. Svakog dana slušam da će biti bolje, svakog dana slušam sve će doći na svoje mesto. Uvek kad otvorim oči opet ista sranja, opet istu borbu vodim. Svakog dana slušam da će biti bolje, svakog dana slušam sve će doći na svoje mesto. Uvek kad otvorim oči opet ista sranja, opet istu borbu vodim.